Pod izgovorom da će biti još čistiji grad i da je cena za odnošenje smeća jedna od najjeftinijih u Srbiji, javno komunalno preduzeće, sada već odlazeći direktor, su rekli da će to da nadomesti njihov još bolji rad. Po posledicu vidimo što u gradu, što u širem gradu, u prigradskim naseljima, da je izuzetno lošem stanju javno komunalno preduzeće, odnosno da je jako nečisto naše Prijepolje. Nekada jedno od najčistijih gradova Evrope, danas jedno ozbiljno ruglo. Mi postavljamo pitanje, kako je moguće da u junu mesecu neko za 30% povećava cenu usluge odnošenja smeća i tehničke vode? Ko je za? 26 za, ko je protiv? Protiv nema. Sa druge strane, nam neko već preti da će za 50 do 70% se povećati cena usluge grejanja centralno. Ako je moguće, ako je na tržišnim berzama cena mazuta permanentno upaduje ili miruje, da neko govori da će doći do povećanja cene grejanja. Jasno je. Imamo višak zaposlenih u administraciji, ovde kao što vidite u javnom komunalnom preduzeću, a manjak izvršilaca radnika. Direktor komunalnog preduzeća ima veću platu od predsednika opštine, pa nek se potrudi malo i da uvede neke nove sisteme. Imamo novu direktoricu, ima energije, ima i znanja. Kao posledicu lošeg menadžmenta rukovodstva javnog komunalnog preduzeća Lim imamo i to da je danas još prljaviji grad Prijepolje.